Goriva tra sadunava goriljuba puna plama. Moraš ti da provociraš. Ja moraš da provociraš. Što je to ti tako svaki dan? Tako si s onim navijačima završio jer si provocirao i ne znam što su te vraćali uopšte kog đavola. Što nisi ostao tamo? Što provociraš? Što? Kako ti zadovoljstvo imaš sad u tome? Izvinjavam se, samo sekund, ja se radujem, ne provociram. Ja pevam i radujem se jer imamo dobitni tiket i možda smo upravo postali bogati. A ovo je baš kapitalac. A da niste bili glupavi, pa da ste dodali lepo Arsenal i Valenciju u prolaz koji ste mi insistirao, sad je bio maksimalac, pa bi nas na tabeli gore diglo, pa bi... A ne raduje se on tiketu, Pavle, on se raduje tuđoj nesreći, ja njega znam. Radujem se tuđoj nesreći, nego čoli. Čoli. Radujem se čoli, jer ti čuo što ja pevam. Kako je to čola nesreća, a pogotovo tuđa, naš čovjek, Sarajlije. Dobro, jesi ti glup ili sam ja glup? Jel glup neko od nas dvojice? Jel ne znamo? Sad ja ne znam i ti ne znaš da ti zbog Notre Dame se sad sprdaš kao govori vatra. Molim. Govori vatra, jako smešno. Tek samo sekund da ja ovo odložim ovde, da ga mi svi gledamo, pa da ja i ti malo popričam. Baš dobro mesto za tiket, odlično. Da možemo svi da ga vidimo. Da se dijem. Ja ga ne vidim. Evo, vidiš, ja ću okrenut ka tebi. Ja se sprdam s Notre Dame. Ti se sprdaš. Sa Notre Dame. Jesi ti normalno? Pa jesam ja, solidarišem se sa svim žrtvama te tragedije. Pogledaj šta sam uradio. Stavio sam pozadinu Notre Dame. Čoče, to je toranj u Pizi, ajde nemoj se sramotiti. Ja se subjektivno suosećam sa svim žrtvama te tragedije, jer je to stvarno šteta. Mada, kad razmišljam u sebi na glas, onda mislim da je to sve namešteno i da je za sve kriva služba. Jer kad se ništa tako ne zna, sve nešto odjednom, služba je kriva. Pa kako služba, čoveče? Pa niko nije... Pa služba kad radi, služba uvek ubije nekog usput da ne bi bilo niko nije mrtav jer je služba. Tako da ako niko nije mrtav, onda nije služba. A srećom nije niko stradao, dobro. Stradala je jedna velelepna građevina, jedno duhovno i kulturno jezgro čitave jedne nacije. I sad zamisli ti kuka da se to nama desilo. Kako bi ti rekao? Šta da je nama tako izgorelo? Šta bi ti? Kako bi ti? Jer bi se smeje onda. Pa izgorelo je. Kome je izgorelo ako nije nama izgorelo? Pa ti je stvarno, znači... I sad vidi, znaš šta meni nervira? Što trenutno, verovatno, neki terorista si igra da i dalje tamo s kepo kockama tamo radi dole kod naš šta hoće, pali šta hoće, a ti mene optužuješ da ja likujem. Pa daj tebi izgledam da likujem. Ima trubača ovde, ima li čega? Jer pogledaj, u Francuskoj, sada neki francuski Pavle tamo sedi u Parizu, u francuskom Max Betu popunjava francusku listu, igra francuski tiket. Jesu on setio uopšte bilo čega od toga, ali on zna da ja postojim, da ova zemlja postoji, da svestano nas. Pa čekaj da se vratimo malo u prošlost. Pa tako isto bilo kad su leteli u onaj Charlie Sheen pa pobili onih 11-12 crtaju što su zajebavali sve redno. Normalno. Ili isto tako bilo cela Srbija suzu pušta, stavlja profilne slike, je suis, je suis, ovaj je suis, onaj. A šta mi, o čemu mi raspravljamo, Bože dragi, u isto vreme dok tamo oni pucaju po tim crtačima u Kongu ili Džibutiju ili ne znam gde tamo. 200-300, dvocifren, trocifren broj studenata iz mašinke, one što se okreće jako puno metkova puca, pobijeno! Niko iz Srbije da okači zastavu Konga ili Džibutija osim mene. Pa ja ne znam kako izgleda, ja možda... Zato što ima ona gore čošak i plaza, jedan pa pored me crven i onda... Kačio sam ja zastavu. I mi sad opet se žalimo za Francuza, a smejemo se kad na našim kolima čovek vozi auto, a nazad ona jajasta nalepnica Srb. To je nama smešno, a ovo nam nije smešno. Ne, vi profesori ćete spasiti ovaj svet. Evo, samo gledam. Ja sam nisam spasio svet, ali sam spasio Notre Dame već jedno... Evo, počne, ajmo polako. Šta? Ne mogu radim vam. Šta? Ti mene uopšte ne shvataš ozbiljno. Pa ja pre par godina, kad smo bili u Parizu na ekskurziji, ušli u Notre Dame, i sad šta ti, ove seljačine male moje, oni krenuli da igraju rata, igraju, gađaju se ljigavcima, ljigavcima igraju rata, upadne ljigavac u sveću, zapali se. Ste vi videli nekad kako gori ljigavac, koliko je to masno? To je nenormalno. Osvetlilo celu crkvu, ja pritrčim da vidim šta se dešava, onaj stavlja dete, stavlja u džep kao da ja ne vidim.
Gori džep, gori on, izbacujem ga napolje, kotrljam ga na travu da se ugasi, kroz ceo Pariz, pa kroz Bulonjsku šumu, pa do Luvra ga dokotrljam, rekao, ojde, kad smo već mogli bi ući, ne može, bi on se snima spot, izađi napolje, mrš, ja odem, nastavim, dete, ono još uvek gori, Ljigavac gori, ja ga kotrljam ga opet kroz ceo Pariz, kroz Triumfalnu kapiju, do Eiffelove kule, popnem ga gore na rukama, i bacim ga dole u Medičevu fontanu i tek onda se ugasio i on i Ljigavac. I ja tad shvatim da sam ostavio 29 devetogodišnjaka u Notre Dame-u i zovem redara da vidim šta se dešava, pitam gde ste, ste još uvek tamo, nismo. Evo nas u Bazilici u Saint-Denis-u, igramo žmurke, ja se sakrio u kovčeg Luja 15. Ja reko, izlazite napolje. Zapalit ćete još nešto, ajmo, idemo, vodim vas u Neymarovu vilu, pa tamo pali šta hoćeš, nemoj to raditi. Ti, kad god nemaš argumente, ti skrećeš s teme i bezočno lažeš kao pseto. Ti imaš jako puno loših osobina koje bi ja naveo u leksikon da me neko nešto pita za tebe. Prvo, ja ne lažem. Prvo, ništa, to ima očevici, sad su već punoletni, koji mogu da ti kažu. To je prvo. Drugo, ne skrećem s teme, nego hoću da kažem koliko mi ne poštujemo tuđe, a hoćemo da nas poštuju. A mi bacamo Ljigavce po crkvi. Ma ne možeš, čoveče, ti Boži, da se diviš tuđem pokošenom dvorištu sa onim saksijama i onim patuljcima gde je sva živica lepo orezana, a da po svom dvorištu ideš i nekontrolisano čučiš i sereš i povraćaš. Ne možeš. I nemam ja problem s crkom, nemoj neko da to pomisli nešto. Meni je žao te građevine kao građevine, ali ne mogu da verujem da opet neko iz naše zemlje suzu pušta za Notre Dame-om, a šta ovde? Pa jesi ti vidio šta se dešava sad u Parizu? 700 miliona, milijardu eura, ona je otvorio, izvadio platinastu karticu. Koliko treba za Notre Dame? 700 miliona, puf, ili treba, imate super karticu? Ne, ne treba, mi teraj dalje. Udri sve to, ne vredi s nama da se raspravlja kad mi... Pariz će da se obnovi, Notre Dame će novi da se... Možda će biti još bolji. Možda će još biti bolji. A šta smo mi obnovili? Šta smo mi obnovili osim mosta Clinton-Šuntavilo? Jer ona je rekao ovako, ovaj most bude se rušen. Mi će ga pravimo za 3 sata, jer tako smo omogućili. To je jedino što smo mi uradili, a sad me izvini, ne znam da li sam ugasio ringlu kući, moram da odem da proverim da se ne bi nešto zapalilo. Ti ćeš meni da pričaš o tom ramlju po ringlu. Možeš ti da veruješ šta vam priča? Odrastao čovek. Dobro, pusti, ajde, kuka njegova priča, šta sad možeš misliti, nego da te pitam ja. Ali tebi nije to sve, bar malo sumnjivo, bar malo profesore Crvić sumnje. Jer znaš onu poslovicu, je li to naša, ja više ni ne znam, svašta se dešava u selu dok crkva gori. Dobro. E to šta se sve dešava u selu našem globalnom dok crkva gori sam ti ja ovde popisao. Već 2 dana radim. Dakle, uhapsili Assange, ovoga, to ti je prvo, to smo videli, odmah posle toga se pali, pa prošlo do gori, 1 milion odmah migranata iz Libije došlo u Pariz, sastali se, posle 25 godina ovde stoji, prvi put Putin i Kim, ovaj, Zhongzhougong, pa Eintracht otkupio Luku Jovića, to je neka sitna para, 6-7 miliona, jadna Benfica, ništa. U Venecueli svrgnut legalno izabran predsednik, ovaj crni, pa Erdogan u Turskoj izgubio legalno izbore. Francuzi, gledamo, Francuzi zabranili aditiv 171 u ishrani Francuza, to za čokolada, neka žene se goje. Pa Nemac zabranio dizela, e to je za nas, to je za nas, niko ništa da kaže. A Ronaldo, Cristiano, ne igra polufinale posle 10 godina, to isto nije čudno, ništa. A najvažnije, Starbucks na Čirilici. Starbuck neće rizati, jovo ti, niko o tome ništa. Ali aj sad ti, da li je tebi moguće da se tako nešto zapali odjednom i da gori samo od sebe čoveče kao baklja? Jesi ti vidio kolika je to vatra? Jesi ti vidio? Ne gasi ovo! Ja sam mislio da vi ovo podignete, pa moj deo da... Nesreća se desila. Nesrećan slučaj. Aj, nek bude srećan slučaj, neki subscribe da bude. Da nam svima bude bolje. 5000. Lajkova. 5000 lajkova. 5000 lajkova. Ide mile lajkovačkom prugom.